A sada, kao gotovo svako ponedeljka, PTT pisanija našeg Voja Radovanovića iz Belog Potoka, začinjena dnevno političkim zavrzlamama i čarlamama. Za razliku od nas, Crna Gora će do dobijenja datuma za početak pregovora biti pod posebnom lupom Brisela. E, za sada se ne zna da li će i lupa pomoći da uveća svoje šanse za dobijanje datuma ili može biti neće. Umeđu vremenu, gospodin Koštunica je izjavio: Srbija treba da zaboravi na članstvo u Evropskoj uniji. Pa neki analitičari smatraju da će pre članstvo zaboraviti gospodina Koštunicu nego što će Srbija zaboraviti na članstvo u Evropskoj zajednici. U Sloveniji su održani izbori na kojima je pobedio gospodin Naše Gore list, rodom iz okoline Smedereva, tako reći Smederevac. Neki misle da je ovo još jedan dokaz kako se većina biračkog tela u Sloveniji pred nastupajuću zimu loži na jednog Smederevca. Ovih dana proslavljenja i dan borbe protiv korupcije. Optimisti i pesimisti se slažu u jednom. Verovatno su taj dan i oni koji traže mito i oni koji ga daju proveli bez dinara u džepu. Statističari su zabeležili da se u oktobru desio neznatan pad broja zaposlenih. Pa verovatno su u pravu, ali po mom mišljenju povećan broj pada zaposlenih treba očekivati krajem decembra i početkom januara sa pojavom prve poledice. E, kada već pomenuh poledicu, čitam kako je za građane otvoreno besplatno klizalište na trgu Nikole Pašića. Pa mislim se, nešto lepo je to, mnogo je to lepo, zimske čarolije. Prvo će besplatno klizalište moći da koriste svi oni koji su više puta besplatno navučeni na tanak led, a za koji mesec građani će besplatno i da se nasankaju. Najskuplji krevet na svetu vredi, šta mislite koliko? 4 miliona evra. Za one koji kupe jedan ovakav krevet, slobodno se može reći da leže na parama. I upamtite, oni kojima je stalno malo, nikada neće razumeti one kojima je svega dosta.